Dobar dan, dobar dan, Jana. Vi trebate da budete zajedno, jer ti isti rang šle klasa. On je poznat po tome samo sa kojom devojkom je u realitiju spavao, iskorištavao devojke, bio je prikolica, šlepao se uz Ružicu, uz tebe i u svakom realitiju nađe neku ovcu za šišanje koju iskoristi uz pomoć devojka. On prosperira. On se kod nedelju duže. Takva si i ti, tako da sličan se sličnom raduje. Vi se volite i vi trebate da budete zajedno. Se mene tiče, ja sad ne mislim da ću ja sebe spustiti. Pa to je istina. Nije ti bilo šta. Argumentovano. Da pravi budalo od mene pravi, ali opet ja znam u dubini koji šta je oni, šta zapravo misli, tako da ne može da me uvredi. Ja kažem opet, on sebe ponižava tu, mene ne